Gost podcasta Kikinskog portala je Novak Despotović, osvajač zlatne medalje na prestižnoj olimpijadi u Kazahstanu. Novače, zdravo i hvala ti što si deo ovog svog kratkog boravka u Kikindi izdvojio da budeš naš gost. Hvala vam. Kakvi su sad utisci, su se slegli utisci posle olimpijade u Kazahstanu? Da li si očekivao zlato? Pa mislim, nekako jesam delimično očekivao zlato, pošto sam gledao takmičenja prethodnih godina, koliko je bilo potrebno za zlato i to. Tako i on, mislim, ja bih onda i proradio to takmičenje, tako da delimično jesam očekivao zlato, ali svakako je bilo lepo iskustvo i to, mislim, uradio sam ja dosta dobro i više nego što je bilo potrebno za zlato. Ali, da, mislim, zadovoljan sam svakako svojim, koliko sam uradio. Mislim, uradio sam, na primer, meni je iz matematike, geometrija mi je najslabija oblast, a ja sam jedini u našem timu i jedan od pet ljudi na takmičenju sam uradio poslednji zadatak iz geometrije, koji je najteži kao tamo. Tako da to je bilo dosta Tako da toliko o tome da ohrabrujuće. ti ne ide geometrija Pa, najbolje, jel? U stvari ne ide ti, ali ti misliš da ti je to možda šta najmanje zanimljivo od cele matematike. svakom je najslabija oblast, pošto, mislim, ona je malo i specifična i onda treba da se dosta i vežba geometrija da A kaži biste mi bili. kako izgleda ta olimpijada? To je jedna od najprestižnijih olimpijada. Znam da je bila vrlo jaka konkurencija. Čula sam da je bilo recimo čak šest ekipa iz Rusije. Rusi imaju tu tradicionalno jaku školu, da tako kažem, matematike, isto kao i Bugari, Rumuni. Pa kako su izgledali ti zadaci? Pa mislim, bilo je, takmičenje bilo 2 dana po 3 zadatka i imali smo svaki dan 4,5 sata da ih uradimo. E sad, to je bilo, znači takmičenje je bilo u 9 sati ujutru po kazahstanskom vremenu, a Kazahstan je 5 sati ispred naša, znači da je to 4 sata ujutru po našem vremenu. A mi smo došli, doputali smo dan ranije, jedan samo. I onda to je bilo dosta, mislim, dosta nezgodno. Pa ste poranili. Pa, da. A mislim, na kraju, mislim da mi nije uticalo na rezultat toliko Ili to. imaš neki ritual kada odlaziš na takva takmičenja? Pa imam da... Osim dobre pripreme, Pa pretpostavljam. da, mislim, imam da par dana pre takmičenja, mislim, uglavnom dan, dva, sad sam malo čak i više, eksperimenti su da ne radim ništa, više da ne radim matematiku tih par dana, da se malo odmorim, da budem svež. Znam da je to, na primer, taj što je osvojio Filip Bojković, on je osvojio zlatnu medalju iz informatike, on nedelju dana pred takmičenjem isto ništa ne radi. Jel to znači da malo se odmoriš Pa ili mislim da znači, da bude mislim bolja meni. koncentracija? Pa meni je svakako lepo da malo odmorim, tako da. Ali mislim, verovatno znači, nije mi... mislim, znam i da ima dece koje apsolutno rade celo vreme. Mislim, ne znam, meni deluje da meni znači, sad nisam siguran. Bili ste tamo i na takmičenju iz košarke i to mi je E, bilo da, zanimljivo. jeste. Ti si mi rekao da je u stvari ima više sportova, pa vi ste izabrali košarku. Da, bio je odbojka, stoni tenis, ne znam sad šta je bilo ove godine, znam da je prethodne godine bilo i nadvlačenje konopca Gledaoci i... sad ne vidi pošto sediš, ali ovaj ti si baš si visok. Da, Koliko si visok? 195. I ti si vjerojatno bio adut u tom košarkaškom timu, pretpostavljam. Pa mislim, imali smo jednog što je trenirao košarku, pa je onda, mada on bio malo niži, mislim, pa je onda on bio najaktivniji igrač, a ja sam tu, ja i još jedan što isto bio tako jako visok, smo posle njega bili tu najviše smo igrali. Imali ste jednog pridruženog člana iz Rusije, je li tako? To je bilo u ovom, u poslednjoj utakmici da se pridruži jedan iz Rusije, zato što on je valjda igrao odbojku, pa kad je završio nije imao tim za košarku, pa je onda hteo s nama. Ali mislim, to je svakako... Da sam, mislim, bilo lepo tako se družiti Znači sa da ste njima. i dobri sportisti. Osim što ste dobri matematičari, informatičari i fizičari. Pa da, mislim, sad dobro, tamo su svi niski, pa onda to bilo To dosta. vam je bio plus, jel? Da, ali oni su tamo, mislim, mi smo mogli možda i bolje prođemo, ali mi smo igrali, znači, sve do te, znači, mi smo igrali u polufinalu bez izmena. Znači, nas petorica A vi ste osvojili medalju, jel tako? Da, to je, dobili smo neki kao trofej, neki, to smo u škole dali, ali nas petorice igrali smo non stop, to je bilo 20 minuta, 2 puta 10 minuta su, i minut je bila pauza između, tako da smo baš crkli, to je bilo,
Znam da baš sam se mnogo izmorio na toj, naravno na toj utakmici, na tom polufinalu. A ovi Kazahstanci, oni su bili doveli iz, ja mislim da tu čak nisu bili takmičari, nego su oni uzeli samo njihove košarkaše. Sportiste. Da, oni su imali su gomilu izmena, imali su, i onda su oni bili baš odmorni, onda su mogli da trče i tako. Ali, mislim, bili smo mi blizu da pobedimo u tom polufinalu, bili smo, dva razlike su nas pobedili. To znači, u prvoj četiri nešto nismo, u prvoj polovini, nešto nismo mogli da se sastavimo, pa smo, tu su nas dosta puno dobili, onda drugoj smo se snašli, onda smo tu četvrtinu smo mi, tipa 14 poena dobili, oni 5, ili tako nešto. I onda su nas na kraju jedva pobedili. Tako da, ko zna, možda bismo, da smo se malo brže snašli, tu bismo možda i imali zlato, pošto je finale, znam da su u finalu ovi što su igrali protiv nas, pobedili taj tim, imali su 25 poena, ovi su imali 2 poena. Tako da Znači, su. boravak u Kazahstanu je baš bio u znaku i nauke, ali i sporta. Pa, jeste. Ti se sad pripremaš već za neko naredno takmičenje. Pa, Šta je tu trenutno sledi? je, da, trenutno sad u ponedeljak je izborno za rumunski masters iz matematike. To je isto veoma prestižno takmičenje. To je, mislim, to je jedno od ta, znači otprilike su ova tri takmičenja, ovo što je sad bilo u Kazahstanu, taj rumunski masters i IMO su, ja mislim, tri najbitnije iz matematike. Sad ne znam, sam neko zaboravio. Ima i da, ima i Balkanska matematička olimpijada, znači te četiri su nekako, Najprestižnije takmičenje. pa da. I onda sad tu treba, u timu ima četiri učenika i već su dva izabrana, zato što su prošle godine bili na toj internacionalnoj olimpijadi i sad treba od nas petoro će biti dvoje izabrano, tako će to da bude, nikad nisam bio na takmiču s toliko malo takmičara, tako da će bude isto zanimljivo iskustvo. Da, to Kaži su mi to. kako se ti pripremaš. Dobro, pretpostavljam da tokom cele godine radiš, ti si upisao matematičku gimnaziju i ti si u tom posebnom, mogu tako da kažem, u posebnom takmičarskom Da, odeljenju, je to je li tako? mentorsko odeljenje se zove. Mentorsko odeljenje, da. Bio si đak generacije u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Da. Kaži mi, od kad je matematika tvoja ljubav i kad si se nekako opredelio da bude to tvoj put i to tvoj izbor? I ko je možda uticao na to? Pa, mislim, najviše svako uticala majka, zato što ja, od kad sam bio mali, rešavali smo sudoku, radili smo, žali smo zagonetke, na primjer, Uroša Petrovića, i tako, i onda znam da je, mislim, znam da smo se igrali tako nešto svašta, sad se ne znam šta sam tačno to učio, a znam da je bilo nešto da mi mama po kući sakrivala bombone, i onda sam ja trebao da rešavam da neke, kao bili su kao neki tragovi, onda su tu bili neki zadaci upleteni i tako. Mislim, to je bilo, to kad sam imao, ne znam, 4-5 godine već je bilo i onda, kad sam počeo takmičim, u trećem razredu sam na kenguru osvojio bio bronzanu medalju i onda sam, od tad sam nekako se baš zainteresovao za to, onda sam sledeće godine na ovom bio prvi na okružnom takmičenju i mislim sam i u petom razu se isto bio prvi na okružnom takmičenju, tako neko to počelo. A reci mi zašto baš matematika? Šta Pa, je to što ti se posebno sviđa kod matematike? Meni deluje nekako da ti to dosta sa lakoćom sve radiš, mada verujem da, da iza svega stoji naporan rad i sasvim sigurno i talenat. mislim, matematika mi se neko najviše sviđa zato što stvarno, mislim, ti zadaci jesu kao neka, mislim, neki zadaci čak i podsjećaju malo na zagonetke i tako to. Mislim, Uzbudljivo ti je to da pa da, rešavaš najviše zadatke. su od svih tih takmičenja, mislim, to matematika, informatika i fizika su sada, nije bilo ni informatike ni fizike tad kad sam počeo, su nekako po tome, najviše su na razmišljanje i na to, dok, na primer, ova neka druga takmičenja su malo više i na učenje i to, ona bi se i to više Nema više da sviđalo. se pamti, jel Pa tako? da, mislim, ima i ovde dosta, ali nekako više je i zabavnije to naučiti kada vi radite, na primer, neke zadatke vezane za to, nego da učite samo teoriju. I da, onda kasnije, mislim, trenutno sam se takmičio samo iz matematike, ali sam se u osnovi sam se takmičio
iz fizike i malo iz informatike. Iz fizike sam u sedmom, mi je falilo 2 poena za... je to sedmi raz bio? Ne, mislim da sam u šestom, da. I mi je falilo 2 poena za zlatnu medalju na republičkom. A iz informatike sam imao, ja mislim da to bio šesti ili sedmi razred, sam imao ovu bronzanu medalju. Tako da time sam se sve bavio, ali nekako kad sam krenuo matematičku, jednom trenutku sam se specijalizovao za matematiku, zato što ne znam, delovalo mi nekako tu najzanimljivije, najviše mi se sviđa od svih tih, pošto, na primjer, iz informatike, na primjer, ja malo imate deo gde treba da rešite zadatak i onda treba da ga iskucate, da ga isprogramirate. I meni se mnogo nije sviđao taj deo kucanja, bio je zato što ako on zadatak ne radi, vi treba da tu nešto kao debagujete, da gledate šta se događa, i to sve je bilo meni mnogo naporno. I onda zbog toga sam više volao da i uradim i teži zadatak, ali da ne moram da ga iskucavam kasnije. Tako da su zato matematiku izabrane. Kaže mi, da li je teška matematička gimnazija? Znamo da tu upisuju najbolji đaci, đaci koji su posebno talentovani za matematiku, da je konkurencija velika, da u stvari dolaze najbolji od najboljih iz cele Srbije, pa i iz okruženja, iz okolnih zemalja, iz Republike Srpske, Makedonije, Crne Da, Gore. mislim, svakako je veoma teška. Mislim, u našem odeljenju imamo samo dvoje ljudi koji su, što se tiče baš ocjene škole, koji su bili skroz odlični. Ja mislim da ih je samo dvoje. I oni čak... Skroz odlični u matematičkoj Da, gimnaziji. skroz odlični matematičkoj gimnaziji. Mislim, svi, ja mislim, koji su bili u matematičkoj... možda sad neko ko je išao u sedmi i osmi matematičku iz našeg odeljenja nije bio, ali na primjer svi koji su došli sa strane su bili, ja mislim da su čak svi iz mog odeljenja koji su došli sa strane bili đaci generacije. Sad nisi siguran što se tiče toga, ali verovatno. I da, sada su tu ono odlični, ili čak neki su i vrlo dobri, uključujući i mene i tako. A to je vrlo zanimljivo, jer nekako svi mislimo da vi imate sve petice, ali to nije tako zapravo, jer Da. tu jeste konkurencija vrlo jaka, vrlo stroga, a boga mi, koliko negde čujem, i profesori dosta traže od vas i Pa ti kriterijumi su kod vas zaista onako podignuti baš na neki visok nivo, što, ajde, ja pretpostavljam da vam kasnije dosta znači. Šta je tvoj neki izbor? Ti si sad treći razred gimnazije, ali si zapravo godinu dana ranije upisao da. školu, tako da imaš u stvari 16-17 godina. 16. 16 godina. I šta su tvoji neki planovi za dalje? Mada imaš još vremena da odlučuješ, ali razmišljaš već o tome. Pa mislim, razmišljao sam da najverovatnije ću upisati neki fakultet u inostranstvu. Sad, najviše bih volao da to budu Oxford ili Cambridge, ali tako neki... Mislim, najviše mi se sviđa, znači, u Britaniji da bude. A sad, ako to ne uspem, ne znam, vidjet ću još... Znam da ima čak nekih četvrtaka koji sad su, oni su upisali gde neke fakultete i sve, ali nisu još se odlučili na koji će da idu, tako da imam ja tu vremena da odlučim. A što ste da kažem, Šta bi to bilo, matematika? da, pa najverovatnije bih upisao nešto sa malo više programiranja, znači neki sa, tamo ima spoj baš matematike, informatike, tu ima svašta. Znam da na Cambridgeu, na primer, mislim da je Igor Engi, koji je pre 2 godine bio đak generacije, on je iz doma inače, tako sam ga poznavao, igrali smo Avalon zajedno. On je, ja mislim da on upisao ovu primenjenu matematiku i informatiku, tako da sam tako neko, na tu foru smer. Tako naš se meni sviđa sad. Raspitaću se ja još tu šta sve, kako to sve funkcioniše. A eto, to je za sad neko plan. Da, i ne sumnjamo da ćeš doneti pravu odluku. Znači, ti si sad na polugodištu, u stvari vrlo dobar đak, Da. a osvajaš zlatnu medalju. Da. I to ovako malo zvuči neobično, možda tebi nije neobično i vama nije u Pa gimnaziji mislim, matematičkoj. pa jeste malo, mislim, sad dobro to zavisi od takmičara, Ali ali... mi smo pričali sad malo i pre ovog snimanja, u stvari poenta je u tome, koliko sam ja zaključila, šta je tvoj fokus. A tvoj Pa da. fokus je ovo što ti sad radiš, jel Pa tako? da, mislim, Jer ja sam... ti da si, da hoćeš i nešto drugo, ja verujem da bi tu mogli da budu sve petice, Pa da, sasvim mislim, ja sam i sigurno. na nekim časovima sam isto takođe radio matematiku i tako to. Ali mislim, ne znam, meni je
nekako sam razmišljao i delovao mi je da mi se najviše isplati da se sad fokusiram na matematiku, budući da treća godina je, što se tiče, na primjer, Internacionalne matematičke olimpijade, treća godina je posljednja godina u kojoj mi ona znači za upis na fakultet, jer sledeće godine su svi upisi već gotovi dok ona dođe. I tako, ono sam nekako mislio da mi se, mislim, to si, pričao sam i sa roditeljima i to je nekako, sad se trenutno fokusiram baš, znači, na takmičenje, onda, ne znam, mislim, vidjet ćemo. A reci mi sad, kada je reč o učenju, imate vremena, čula sam ipak dosta i za druženje, ti živiš u Da. učeničkom domu u Beogradu, kakvi su vam tamo uslovi ovako? Pa mislim, dom je dosta dobar. Mislim, koliko sam čuo priče iz drugih doma, ovaj dom je veoma dobar u poređenju sa njima. Pošto taj dom se nalazi na 10 minuta peške od matematičke gimnazije, što je baš super, zato što onda I tvoji nemam da cimeri su se... isto đaci matematičke Da, moji gimnazije. cimeri su obojic, sva trojica. Najem ko sam, prošle godine ih je bilo dva, sad je došao još jedan. Znači, vas je četvorica u sobi. Sva trojica idu u matematičku, tako da često idemo i zajedno, i sad neka nas ne poklapaju baš časovi, pa ne možemo. Ali, ceo, skoro, mislim, sa sprata našeg, većina njih idu u matematičku. Tako da to onda dosta i korisno, ono, i na početku naravno je bilo korisno da se raspitujem i svašta, tako I lepo se družite, je li da. Da, tako? super je društvo. Bili smo, igrali smo taj Avalon, to je kao neka društvena igra, pa desetor njih čak može da igra, mislim može i više, mi smo do 10 igrali, tako nam se najviše sviđalo. I to, na primjer, sad ove godine nismo još toliko, ali prošle godine i u prvom razredu smo baš igrali smo satima, to baš je bilo, dugo to trajalo. Sad, nedavno ste bili i meni je eto bilo zanimljivo da vas javnost pozdravi na taj način na utakmici Crvena zvezda Baskoni. Baskonija, tako je, u areni i ta prepuna arena je takođe vam aplaudirala, pozdravila vas je. Onako lep gest meni se čini. Kako se ti osjeća? Mada te utakmica kasnije razočarala, je li Dobra tako? utakmica jeste bila malo nagrizajuća, ali bilo je, mislim, bilo je to dosta lepo. Nisam ja nisam ni znao da će oni nas izvesti na teren. Oni su nas, došli neki čovjek nas je obavestio tek na, Da bi se vas obavestili u stvari da vam daju ulaznice da dođete kao na utakmicu, da, je li to tako? je direktorka se nešto čula sa Čovićem, valjda, pa je onda on to bio ponudio. I onda se ona tu s njim dogovarala, mislim, verovatno se ona dogovorila s njim za taj izlazak na teren, a to nisam znao, to su nas, no, oni su nam to rekli tek tu, tokom druge četvrtine. Znači, tokom utakmice su nam rekli da ćemo na kraju četvrtine da izađemo na teren da nas pozdrave. I onda su nam dali su nam i neke, dobio sam majicu zvezdinu i šal. I svim, mislim, svima su to dali, to je bilo, mislim, bilo lepo. Lep gest. Znam da si dosta ovih dana gostava i na televizijama, je li tako? Da, bili A smo. kako se tebi čini da se dosta pažnje poklanja tom vašem uspehu ili ne? Kako ti to vidiš? I uopšte, li ti to znači nešto, Da, mislim, to te što zlatne kažem, medalje? zvučalo su nekako, nekako mi je čudno bilo da više ljudi dobije zlatne medalje. Znam, kad sam tek prvi put se upoznao sa tim sistemom nagrade, meni je to bilo čudno, ali da, sad kad, mislim, pošto ovde nemate iz matematike gomilu discipline, imate tu matematiku i to je to. Tako da, mislim. I to je, mislim, ono, nema sad, to, na primjer, baš Internacionalna matematička olimpijada je, verovatno, sad ne znam, neću valjda nekog uvrediti, ali je najprestižniji od svih tih internacionalnih olimpijada za školske predmete, znači ima internacionalna hemijska, internacionalna iz fizike, informatike, ali za svako od njih je nekako manje interesovanje, zato što matematika, neko najviše deci i krene u matematiku zato što se najranije dobije u školi i nekako najpristupačnije možda i tako, i onda mislim da je najteže osvojiti zlato na matematičkim olimpijadama od sva ta tri. Kad si krenuo da se takmičiš, koliko su nastavnici radili sa tobom, a koliko si bio ti sam taj koji je negde bio zainteresovan, koji je ipak tražio više od onog što je deo redovnog programa? Kada sam krenuo U petak. od petog do osmog razreda, tu sam imao sam sad nešto i tu više nastavnice matematike, nešto sam imao neke zamene i to, ali onda
Došao sam kod Vesne Kjurski i ona me je baš podržavala, ona je bila i veoma ponosna na moje uspehe, kao da su bile i ponosnije od mene čak često. I njena podrška mi je baš puno značila, mislim, ja se i sad sam u kontaktu sa njom, čestitala mi je sad za ovu zlatnu medalju i tako. Tako da za nju bih istakao, ona je dosta i radila ona sa mnom i davala mi je neke materijale. I onda posle toga sam imao i nasnicu Volarov, ali kod nje nisam ni bio toliko dugo i kad sam ja došao kod nje, ja sam već imao i neki razrađen sistem rada, tako da nije bilo, nije se, nisam, nije se ona baš toliko sad mešala u moj rad, ali ona isto me podržavala ima. I ona me neke, nešto me podsticala i znam da me, mislim da me je oslobađala kontrolnih čak, tako da bilo je, kasnije je bilo pozitivnije iskustvo. A što se, mislim, da se srednje škole tiče, ja se uglavnom za takmičenje se spremam sam, ali mislim, u školi me uglavnom podržavaju, zato ne, nije, nikad nije bio problem da se radi, da radi matematiku, na primjer, na nekom drugom času i tako nešto. I takođe imamo jednom nedeljno, u proseku budu, to se kao zovu dodatne, znači to imamo 3 sata i radimo nešto što je baš za takmičenje, znači nema veze sa školom i to. I to je isto dosta korisno, na primjer to često nam drži Aleksandar Pejčev, on je bio, on je na primjer dosta mi stvari naučio, ja mislim, koje nisam ni znao i tako. Profesor. Da, on inače radi i kao profesor na mašinskom fakultetu Se svoje. učestvovao i ranije na takmičenjima, je li tako? Da, pa na internacionalnom. Da. Bio sam na, to je neko takmičenje se održava u Bugarskoj. Zove se Matematika bez granica. Tu sam bio, to je kao ima 3 kruga kvalifikacija i onda najbolji iz, to isto su zvali samo školu. Sad nisam iskreno siguran kako to funkcioniše, kako druge zemlje, ne znam su samo škole ili kako već. Ali tu sam bio i u prvom i u drugom razredu, pošto to se održava u Nesebaru, to je tamo, mislim, primorski grad. I onda tamo idemo na plažu, ono, svaki dan i to, ono, zato je super. A, mislim, ovako takmičenje malo manje ozbiljno nego neka, nego, na primjer, ovo takmičenje je mnogo, mnogo bitnije od tog, mislim, ono, uopšteno samo. Ali, mislim, svakako je bilo lepo to iskustvo i da. Bio si nedavno na prijemu u Srpskoj akademiji nauke i umetnosti. Da, Šta su to vam je tamo bilo. rekli? Pa to je bilo za. Za najbolje đake, Pa da, takmičare. znači za sve učenike koji su imali neku internacionalnu nagradu. I onda smo, tamo je bilo baš dosta ljudi iz matematičke gimnazije. Pa smo onda tamo smo se, mislim, bilo je tamo lepo, dali su nam neku knjigu, dali su nam voucher za tehnomaniju. I tako smo se slikali, mislim, lepo je to. Mislim, sviđa mi se što oni tu ohrabruju onda, deca se takmiče i tako to. Da budu dobri đaci, dobri takmičari. Kako ti voliš da provodiš slobodno vreme? Kako se opuštaš, odmaraš? Da li voliš nešto da čitaš ili da gledaš filmove ili sport? Pa mislim, na primjer, u domu, uglavnom provodim slobodno vreme družeći se, mislim, ono, ili pričam sa cimerima, ili odem da se šetam, ili ne znam, svašta nešto. A ovako kod kuće, na primjer, sad tokom raspusta sam, dosta sam čitao. Mislim, ja kad sam mali sam isto baš puno čitao, pošto ja sam učio, moj brat je krenuo u prvi razred, znači, mislim, on je krenuo sa 7 godina u prvi razred, ja sam imao 3 godine. I onda sam ja, dok je on učio čita, ja sam, imali smo okačenu azbuku u sobi i sve, i onda sam ja nekako pored njega naučio čita, nisu oni mene ni učili to, nego sam samo ja slušao i ne znam, mislim, ne znam se ni ja kako sam to tačno, ali znam da su, oni su otkrili u jednom trenutku da, Da kad ti sam imao, čitaš. da, kad sam imao 3 godine, da sam čitao. Ćirilicu. Da, mislim, ćirilicu sam prvo naučio. I onda sam, znam da sam sa, mislim, ono sam tako, s 4-5 godina sam čitio neke duže knjige čak. S 5 godina, mislim, nisam s 5. Znači, dosta voliš da čitaš. Da, onda, mislim, A pa šta kad voliš, sam neke bio. romane posebne ili stručnu literaturu? Pa mislim, pročitao sam većinu Agate Christie. Što. Trilere?
Pa mislim tako neke stvari sad, mislim čitam ovako sve i svašta, o poslednje vreme, dobro ove godine na primjer nisam, to jest ove, od kad sam krenuo matematičko malo manje čitam, ali evo na primjer sad na raspustu ponovo sam pročitao sam jedno 2000 strana, što ima tri knjige od po 600 strana, knjiga se zove Mistborn, to je nešto, neka kao fantazija, nešto, mislim na engleskom sam čitao tu knjigu. Novače, hvala ti Dosta. puno što si izdvojio vreme i želimo ti puno sreće na narednim takmičenjima, olimpijadama, pa te vidit ćemo se opet pa ćeš nam reći šta ima na oko tebe. Vaši. Hvala ti. Hvala vam.